Pa ne, ali šta želite? Pa ja vam kažem šta je plan. Može da se desi. Mi ćemo ostati. Oni očekuju da doktor pide šta ako ne poništi izbore, šta posle, šta je posle. Mi ćemo tražiti izbore, mi ćemo blokirat ćemo institucije. Nemojte nas izdati! Nećemo. Kaže, šta posle? Da nisu oni poništi izbore. Sad ćemo posle, samo ćemo da doveju ponovo narod ako se sad demorališi. Ne. On mora da poništi izbore. Ovo ne može da prođe. Ali kako morate smo mi, koliko je bilo verovatnoća ćemo dobiti, sve je bilo da padne u Beogradu i dalje... I on je pokrao izbore. Pokrao i šta? Pa nema šta nije pokrao u ovoj državi. Mi ne možemo da mu dozvolimo da krade. A mi ne možemo da mu dozvolimo da krade. Šta ćemo onda da uradimo? Ko je šta nije u ovoj Srbiji pokradeno? Samo recite. Samo je onda problem da pokrade i ovo. Problem je, zato što jednog trenutka neko mora da mu kaže dosta. Meni nisu opravo. Meni ovo nisu. I to sam i ja, jer je 62. Ne, da, upravo, videli smo ih svi. Pa sam protestovao, pa sam pobedio. Pa ste uradili kurac i sad moramo opet. Zašto? Zašto kako? Zato što nemate plan. Gde je plan? Evo, ja vam podvlačim da je plan. Evo recite gde je plan. Nema ljudi. Ako hoćete da nas čujete, mi sedimo na sednici RIK-a, obrazlažemo zahteve zašto tražimo ponavljanje izbora. Ako oni odbiju ponavljanje izbora, to će trajati do duboku noć. Mi nećemo odavde otići. Zvaćemo ljude sutra u 18 sati ponovo. Sutra je slav Nikolja. Dobro, neće doći. Doći će, mi ćemo ostati sutra. Treći dan od izbora. Ne znam da razumete, mi ćemo biti i sutra i preko sutra 96. 96. Da ostavimo, neće niko nikada više doći ako sada ne ostanemo ovde. Niko nikada. Jel vi vidite da se ljudi rasipaju već? Ljudi, mi smo od 96. Nemamo drugu noć nego noća. Vi znate koliko je loša motivacija. Noća se neće rešiti ništa, odmah da znate. Onda da se ne ljubimo. Ne, noća se neće rešiti ništa.